Jeste ljudi moji, jeste mi dobro, jeste me poželili, evo ga GTA 5, danas neko zezanje, ovo ono, imao sam dogovor s Impetom da se ovdje negdje nađemo, ali njeg nigdje ne vidim ja, eno ga. Što ono radi budala? Što ovo radi, halo? Evo vam pare, evo vam pare, uzmite sve što imam. Jesi, šone, što imaš? Ma svaka tebi čast, svaka tebi čast. Ma halo, ma evo ti, pa burad, pa jel moguće ovo? Evojte para, evo ti. Pa hvala, pa što bacaš pare, Demirici? Pa okiti se malo parama jer si onako nemaš para, pa ne znam, metut malo para. Ljudi, ba čuj budale, pa jel moguće ovo? Dobrodošli vi nama svi u novi video. Lajkenzi, bitenzi, klipenzi na samom početku. Slušaj me, majmune jedan. Ja imam dovoljno, Bog hvala, para, ja sam zadovoljan. Međutim, jesam te ja zao da se mi nađemo tamo. Jesam te zao, tamo sam te rekao. Dobro, slušaj me, ovako, sam da ja nešto, sam da ja nešto kažem. Aj, koliko ja bacim para, toliko ljudi lajkuju ovaj video. Evo, 1, 2, 3, 4. Bacio sam jedno 10.000. Uj ljudi moj, ne budi jel 10.000, pazite mislim im padin ima pare pa se raspa, razumiješ? Prema tome, jedan like, jedan dolar, jel može, a što ne mogli? Dojca, dojca, vidim. Ne mogu, ne mogu, ne mogu udarat, šta sam zvao? Reci mi šta sam zvao. Samo da te udarim jedno, tako. Slušaj, danas sam odlučio da ja i ti napravimo jedan izazov, razumiješ? Koji? Ko će napraviti najružniji motor u GTA 5? Joj, zato sam specijalista. Pa normalno, pa ti specijalac, pa vidi ti da praviš motor samo na osnovu sebe, to definitivno pobjedio, razumiješ? Ali, fazon je u tome što će ljudi, to jeste vi, braćo moja, vi ste da odlučuje vidi ovog majmuna. Halo, konju! Halo, ćeš me zgast, majmune jedan! Majmuna kad ti ne zgazi. Znači, ružan motor, okej. To, bitno je da napraviš, znači, ružan motor i ljudi moji, vi ste na kraju ovog videa da ocijenite poruznoći od 1 do 10. Znači čiji je motor gori, jel to pošteno? Ja mislim da jest. Prva stvar ljudi moji, ja moram prvo da kupim motor, razumiješ? Znači Impe, ne smiješ da kradeš motor sad sulci pa da ga ti kobajagi budiš. Ne, kupujemo. Pa to, majmune jedan, i potruć se da ga kupi, mislim da kupiš što ružniji motor. Ljudi moji, ja mislim... Dobro, pusti mene što da se pokupim, ja za sebe radim. Ej, dobio sam jednu i ko će srediti najružniji kamion? To bi isto bilo top. To bi realno bilo. To bi bilo zanimljivo, ja. Da uzavite da to snimimo, a sad gdje su ovdje motori, da li vi, evo ga motor, i jao vidi motora. Joj, našao sam ja, što ne, šta mogu da sredim, jako me zanima. Ovo bi bilo top, ovo bi, ali puno para, gdje ću da... Slušaj, našao sam neki motor 210.000 košta, gdje će da to... Oj, toliko... Ja. Ej, ali slušaj, nemoj da se nas dvojica slučajno susretnimo, razumiješ? Nego tek na kraju, kad sredimo motore, onda se vidimo. Može, a što ne bi mogli. Važi. Nemoj sam da isti motor kupimo. Nećemo, pa valjda nećemo, budalo jedna, znači... Ja se nada, znam što. Ljudi, trenutno vidim ovdje favorite neke, znači sad da li uzeti ovaj ili ovaj. Ja sam pronašao jedan, što ne, ali ne znam opet. Pa ko šta ćeš, kako... Troumim se. Tvoj troumi, znači tri motora. Ja se troumim, on se troumi, ljudi moji, lajkujte video. Prvi motor na koji snimiš. Evo ga, kupljeno. Ja ću ovaj ljudi moji uzeti, znači ovo je jeftino, realno, mislim jeftino. Joj, šta god da se ovo dobro izgubiš. Imam, ništa ti ne skiraj, uzet ćemo, evo uzet ćemo, ne znam koju boju. Ajde, izabrat ćemo random možda ovu, dobro. Ja uzeo pink boju. Ovdje ću da ga, znači, sejvam. Dobro, koju si uzeo boju? Pink, ali ne znam koju ću dobrat. Ja uzeo naranđastu boju, brat. Super, odlično. Eto, to je to. Sad sve što je preostalo, ljudi moji, jeste da sačekamo da dođi taj motor i da krenimo da ga sređujemo. Ljudi moji, ovdje po ulici traži motor. Eno ga, eno ga, jaj, vidi motora. Jel došao? Jaj, jel to taj? Jest. Stani ba, ljudi, on su mene prevar. Impe. Što se prevar? Pa ja naručio naranđasti motor, meni došao žut motor. Ljudi, jel ovo žuto ili naranđasti? Pa mislim, ne znam, jesam uzeo naranđasti motor. Prevara. Ne znam, nije ni bitno. Slušaj. Halo, ma ne znam šta sam evo ljudi napisao. Mislim, zavisi kad ga ovako malo gledaš, kad ima neke sjene kod je naranđast, a ovako kad ga gledaš na suncu, razumiješ onda je žut. Ne, nemam pojma. Lupam glupost. Slušaj, ja odo, brate moj, ne znam, nija, u ovu glavnu ovdje garažu, razumiješ? Glavnu garažu, pa u kog rada ovdje? Ne znam, idi biraj neku treću garažu, nemoj slučajno da se sretimo nas dvojice, jesu tu? Stani bolan da se ne sretnemo, deda, skontam u koju garažu, ja ne znam, nijednu drugu garažu. Slušaj, pa evo mene, sakrio sam si za nekog auta, nadam se da ti nisi tu negdje u blizini, stan da vidim na mapi. U, jes, Impe, halo, ne idi, znači svoje desto nikako, ja idem pravo u ovu garažu, da ga odmah sredim, jesi ti, slušaj, jel tebi motor dostavljen, ne me reci.
Jeste, jeste, evo ja ga pokupio. E, dobro, bravo, bravo, majmune, znači ti bježi u tu neku drugu garažu, ja odo u ovu, ljudi moji, ima da sredi motor par excellence, nadam se da će se moći uopšte sređivati, znači sad svi samo boja se može srediti, znam to. Znam sto bila pobjeda. Joj ljudi moji, pogledajte motora, on je sam po sebi nikakav, razumiješ? Ali sad kad ga ja uzmem i počnem da sređujem, znači tek će biti nikakav, armor logično do kraja, kožice logično do kraja, opa! Hoćemo se i potrkat na kraju. Opa, hoćemo buraz, bit će trka, stan da vidim šta je ovo, bajim. Ja ovdje nešto buđim. A ti si već došao, pok mene evo da lepo baš onda. Alo, znaš šta sve motor ima da se... Au, buraz! Nemoj sra! Auto nema da... Mislim, nemaš neka auta ovoliko da sređuje koliko... Pa kakav si ti motor kupio konjadine jedan? Jao, šta da uzmem, da li ljudi ovaj rezervni točak da stavimo kao neki... Čaga, a? Ja, dobro ste me čuo, buraz. Rezervni točak na motor, pa ti mene zazvaš. Sto, šta fali? Gdje to ima, volamba? Znači mora biti što ružnije. Ima, buraz, vjerujem da ima. Ja, žone, pa još nisam došao do mehančara, brate moj. O, Impe. Što je žene? O, Impe, da vidiš ovo i padne. Dobro, dobro, sad će Impe doći do mehančara, sad će vidjeti kako će posvjeti. Ja, ja. A joj, braćo moja, vidi ovdje neki antena, ovo s antene nisu retrovizor, ne vezi, sam polako. O, čeče, pa šta si ti uzelo, jesi ti siguran da si motor uzelo? 100%, mislim, za sad je motor, šta će biti takav buraz. Nešto, ja tebi ne vjerujem, evo ulazim ja, da vidimo šta ja mogu. Jao, ljudi, da idemo na ovaj fazon da bude kao neka koža tigrasta, ovo, ono, znači, leopard, šore, leopard, znači, tigrasta je ovo, eto, ništa tako. Uđu ja u garažu, kad meni pišem samo popravi i prodaj, rekao nije valjda da samo to mogu. Impe. Ja popravim onda imam da stvari radim. Ma Impe, nećeš ružni motor napraviti, od mene teorije nema. Bogac, da se napravim. Ma ja to garantujem, ba halo. Ma halo, jao, vidi ovo, jel ovo, aha, ja mislim koferčić, ne znam šta je, aha, mogu i ovdje rezervni točak, ne trebaju mi dva rezervna točka, okej, znači stavit ćemo ovo, dobro, idemo dalje, znači samo polako, ljudi moji, ima svašta ovdje nešto da se buđi, ovo sam nešto nabuđio, ne znam nija šta je, i jao, Impe, halo, šta je, jas počeo sređivati, imaš ti šta da sređuješ? Počeo sam, nije loše toliko, mogu treći, ali eto nisam baš siguran koliko... A o ljudi, šta sad da uradim? Znači idem ovako da ima ove dvije antence tu lagano, iako stvarno ne znam zašto će im... A joj, vidi ovo, Impe, jel ona plastika na motor, ona, naprijed, to se vizir, nije vizir, jel se vizir zove ono? Plastika? Iznad tata što bude, kako zove ono? Ma plastika, vizija, ja ono providno što jeste. Pa to, na to sam ja budu dali čajkama. A u ljudi, koju boju uzeti sad? Koju boju uzeti? Nemam pojma, ajde, ićemo na ovu boju. I to je to, Impe, halo? Ti već sredio? Nisam, buraz, nisam, vjerujem da nisam, ja sam mislio da jesam. Jel tu imaš još nešto? Ovo je tek počelo izgleda. Lažeš da imaš još nešto, pa ja ne mogu da vjeti. Evo ovu ćemo sirencu, dobro, lagano, idemo sad Xenon logično, znači laganini i to stavljamo, jao nemoj me zezat da i ovo ima, pardon ljudi, malo sam udario rukom on mikrofon, ali nema veze i jao Impe, halo, definitivno mora da uđe da bude najružniji motor, vjerujem. Pa neće biti ružniji od mog, što ne, ja, moj je ružan kako sam ga kupio, ne moram ništa da radim na njom. Pa i moj je bio sam po sebi, ali ovo sad. Znači ti svjestan ništa je, eto. Jako me zanima. E sad je došao, mislim došla je nared boja. Iako sam naručio u žutoj, naranđastoj boji, ne znam nija koja je već bila. A sad boju radit. Ja boju neću radit, ja boju neću radit. Ja, kako mi je došao tako uzmam. Ja hoću buraz, ali iskren da ti budem i ne primijet se toliko, razumiješ kad promijenim boj. Pa nema se šta, brate, ne primijeti. U stvar primijeti se jedim govna, znači polako, ovo, okej, ajmo dalje, vidi ima i sekundari, dobro. A joj, ovo je cic, jao. Cic, je to bogate cic ima da zamijeniš. Jao, brate, ima i to, i da zamijeniš, i da stavljaš boju drugu, i sve, svašta nešto ima. To je to, ma to je to, buraz. Turbo stavimo, ljudi moji, sad došle nared fele. Iako iskreno pojma nemam šta mogu da stavim, daj neke što ružnije, evo ovim djeluju baš ružne, e sad ove ili ove? Joj žene, pa možeš li imati sredi pofino mogu da te breći? Odbino. Jojak smo uzijeli isto Impe. Jojak smo uzijeli isto. Valjda nismo, ne znam, ne bi rekao da smo uzijeli. Koliko si, jesi jel skup bio? Moj bio malo poskup. Malo poskup, pa nije moj bio toliko skup. Nije moj bio toliko skup. Onda nismo. Per dizajn to ne mogu da radim, dobro. Impe, ja sam svoj motor sredio, ljudi moji, da vidimo šta smo napravili, kako smo napravili. Ajoj, majko moja mila, šta je ovo?
Ajoj, ljudi moji, pa jako ne pobiti. Ajoj, Impe. Joj, Šune, da vidim šta ja imam da stavim. Auj, Impadine, brate. Uj, zvuka, šut. Šut. Mislim da je moj bolji, mislim da je moj. Samo šut na trenutak. Uj, zvuka, brate, što motorčima. Aj. Ajoj, brale, joj, ima, znaš šta je ovo, on sad ide ko ne vrime. Halo? Vlačiš. Ba, Buraz, ovo se za one profesionalne trke ovakav motorkrak. Jaaa, ko me zanima šta li s tinjem stavio. Ma, vjeruj mi, znači mogu prikolcu ovdje lagano ganjat iza sebe, razumiješ, da vozim. Ja. Da zakačim prikolcu za kamion. Al moj bolji, moj bolji. Nije bolji 100% ljudi moji, pa mislim, realno, nemojte sumljati u članadna brata nikad. Gdje si im, evo mene usred grada. Halo? Usred grada. Usred grada. Evo ja, ostalo mi još samo sekundica i dolazim. Samo sekunce i dolaziš, ajde međede jedan međetski, a ljudi moji sad, ja ću ovdje sad ovako, pa ajde dolaz do mene. Evo, znači ja ću ovdje da se parkiram, da siđe malo s motorča, i a pogledajte mi cvike, baš mi onako ide uz ovaj motor, mislim ozbiljna sam glava kao što se vidi, i strašno sam se potrudio, pogotovo oko ovog ovdje detalja, pogledajte ovo, joj Impe, svjestan nisi Buraz, halo, svjestan nisi, šta je ovo, ajde požuri, molim te, ajde, jel ideš, gdje si? Gdje si, jes daleko ili si blizu, koji ćeš u strani dobro? Malo sam podaleko, mogu treći, ali polako i dižem. Halo, jesi ono iza onej policijski stanci u onoj garaži? Ja, onda ti aj dođi do mene. Pa stari, aj kod policijski stanci da se rađimo, jel može tako? Kod policijski, može tako. Znači, pogledajte ovu ljudi, pogledajte ovi brzini. E, aj dočekaj me tu, fino, da vidimo, znači gdje smo, šta smo i kako smo. Mislim, nemoj ružni. Jes već tamo? Nisam bolan, ba, nisam gdje. Idemo onda, eto sad te vidim na mapi, eto mene prema tebi direktno. Eto ti prema meni, eto, znači, možeš. Znači direktno. Čekam te dole kod mehančara. Pa kretiru, jesi krenu, halo, pa ti viđeš krenu. Jesam, ali eto blizu si, tako da ja silazim s motora i dođi da, jaoj, da vidiš. Oj, što se propinje motorić, ljudi. Da vidimo šta si ti napravio. Evo, okrenit ću se da me gledam. Ajde. Buraz. Da vidimo, 3, 4. Pa šta je ovo, tvoje bol? Aaaaaaj, šta je to što mi je? Pa pogledaj ovog mode, e halu, ovo ti je posljednji krik mode. Šta se ovo napravio, kakve su ovo antene, gledaj retrovizor. Oj Buraz, pa šta je ovo kod tebe konjuje? Gledaj bombe što ne dola menjaču, gledaj bombe. Čije bomba? Oj, stan da uđem prvo lice. Gledaj bombe. Ouu, ljudi moji, pa mislim, dobar je motor, realno. Ružan je, definitivno. A, mislim, ružan jest, ali ružni od mog, nema teorije. Pa ne znam baš, pa, ne znam, ljudi pišite u komentar ocjenu za Šoneto, a ocjenu za moj, jako pa, me znam, ružni soba. Pa ružni soba, ali moj je ružni, definitivno, mislim, moćni. Mi čovjek bum stavio za naslanjač, a ja ne mogu da vidim. A Buraz tu da imam u slučaju da mi pukni točak, razumije, znači ja to učito rida radim. A ti nisi normalan čovjek. I vidi zašto sam ti rekao da mogu lagano prikolcu da vozim iza sebe. Pogledaj ovdje šta je retrovizora. Pa ovo, ljudi, ko izbroji ovoliko retrovizora, svaka mu čast, mislim, stvarno. Ne, šta, uglavnom, dobro je majmune jedan, ljudi, to je to što, nemoj me udariti, hvala, to je to što tiče ovog videa, i hoćemo spot, ajde se potrkamo, potrkat, gledaj kak zaboravim se potrkamo, znači lagano, dođi vam na most gore, i ne, ne, ajde, izaćemo, ajde gore, izaćemo na cestu i onda na ravnicu odmah levo tamo, dođi vam, nema na most, pravac, vidim, ajde, stani ovdje na liniju, ovdje na liniju, dobro, znači, ti broj, 3, 4, sad, evo, ako imamo malo ranije, pa to je trik, oj, Impe, gledaj, oj, što ga propinjem, ma brži si, Impe, nisi brži. Boga mi, tu smo. Ljudi, Impadin je završio svoje karijeru. Ko je stavio auto na pol ceste? Pa ne znam, nija stvarno, znači, svaka mu čast. Kao što vidite, bila je napita trka, ja znam da ste vi uživali u ovom... Ljudi moji, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Oi.